Proricatelj. Bio neki Ozogorović iz Orahovice više žepča, sve zna unaprijed. Kogod mu dođe pa ga upita šta ga u životu čeka, on mu rekne i prorekne. Ovaj ode kad zaista tako i bude. Pročuo se Ozogorović nadaleko, ono malo zemlje što je imao dao u najam pa sjeo i samo se proricanjem bavio. Dođe tako cura, ono ko nje anaga banaga, udaćeš se veli za mlada i nejaka. Ona u selo, kad tamo udali je za mladića, nema mu ni 12 godina. Ona opet Ozogoroviću, šta će sa mnom biti? Skočit ćeš s Orlovika u Bosnu i utopit ćeš se veli. Žena natrag, šta ti je rekao to i to. Pa kako ćeš s Orlovika Bosnu doskočiti, ne znam. Popne se ona na vrh Orlovika pa skoči, kad u to 3 orla i 7 sokolova prhne sjelač planine, pa pandžama ženu zadimije, pa je nosi do nad kapin točak, pa je pusti u Bosnu u vodu. To velika žalost u narodu nastala, a Ozogorović se svejedno još više pročuo. Došao mu tako jedan imućan, ti si imućan, veli mu Ozogorović. Jesam, veli onaj. Nećeš više biti, veli Ozogorović. Tako, baš tako, pa dokad? Do preko sutra. Neće vala biti, ni kako ti kažeš, uzjoguni se bogatun, pa sve što je imao taj dan do podne razda siromasima. To bi kad eto ti ozgo leti, Ozogorović viče, nije do preko sutra nego danas, te tako i to pogodi. Došao mu jedan, nije čestito ni ušao, a Ozogorović mu odmah ovako. Došao si da ubiješ pašu. Ah, začudi se ubica. A ja naumio tebe, te obojica poteci, ali nu ubica bio brži, ubio pašu. Otada se narod odbio od Ozogorovića, pa niti mu ko išao, niti je on koga primao. Tek ne prođe mnogo vremena, a Ozogorović kadi, ja sam kriv za ubistvo paše, veli. Kako kriv, tako i dokaže.